Kako je sve to počelo, doktore Liliću, s obzirom da znam da ste vi bili u društvu prijatelja koji su sve to pokrenuli i na jedan duhovit način održali prvo svetsko prvenstvo u spravljanju peglane kobasice? Tako je. Sve se to dešavalo negde pre 8, 9, 10 godina. Negde u vremenu kada, čini mi se, još uvek je ovim gradom odjekivala rečenica pokojnog premijera Zorana Đinđića o prokletoj avli, koji su neki shvatili pežorativno, a neki su shvatili zaista da je to prilika da se prenemo, pa da nešto uradimo za sebe i za svoj grad. Znači, kao i sve velike stvari, ova priča je krenula pomalo možda i komično. Krenula iz jedne opklade, što se mene tiče, da u Pirotu može da se napravi manifestacija koja će dovesti 1000-2000 turista u grad. Ljudi su mislili da je to nemoguće. Tad je još uvek put bio katastrofalan, Sićevačka klisura, i vladalo je ubeđenje da je Pirot slepo crevo Srbije. Ko će doći u Pirot onakav kakav je? Opet, to je ta priča o toj prokletoj avliji, ali ja sam tvrdio da može. Ali nisam imao ideju šta bi to moglo da bude, ali sam osjećao da nešto može da se napravi na tu temu. S druge strane, Momčilo Đurđić je sa grupom prijatelja došao na ideju da u maloj kafanici Enigma, tu kod naše pošte, napravi takmičenje između prijatelja da se proceni ko od njih pravi najbolju peglanu kobasicu, i to me dao jedan ambiciozan naziv, pretenciozan naziv, trebalo je da se to zove svetsko prvenstvo u peglanoj kobasici, i zamolio me da budem predsednik organizacionog i upravnog odbora tog takmičenja, ajde da tako kažem. Ni ja sam nisam znao šta bi radio kao predsednik tog upravnog odbora, ali s druge strane, u novogodišnjoj emisiji na televiziji Pirot gostovao sam u tom popodnevnom terminu i objavio narodu da će se eto to dešavati, i doživeo nešto neverovatno, da u narednih nedelju danas kod mene u bolnici, u ordinaciji, hiruškoj ambulanti, dolazili su ljudi koji nisu imali nikakvih zdravstvenih tegoba, nego su gledajući tu emisiju poželeli da se uključu u sve to. Valjda je priča bila dobra, valjda je priča bila inspirativna, i valjda sam ja kao predsednik tog upravnog odbora njima ulivao nekakvo poverenje da će to biti neka ozbiljna priča. I kako je broj zainteresovanih ljudi da učestvuju u tome rastao. A mi smo mislili, ako bude desetak, to će biti dobro. U jednom trenutku to je već bilo 35 zainteresovanih takmičara da imaju štandove. Ja sam video da u stvari imam tu priču, da mogu da dobijem opkladu, da ćemo napraviti nešto što će dovesti 1000 turista u grad. I to se obistinilo. I to se obistinilo. Morali smo priču da pomerimo iz male Enigme, jer smo videli da to više prevazilazi toga, taj prostor. Preselili smo se u jedan ekskluzivni prostor, čitavoj priči dali takav jedan ton. Znači, intencija je bila zapravo da izbegnemo onu pežurativnu priču o Piroćancu Škrtici, što je moglo da se desi. I mislim da bi to opet upropastilo celu stvar. Mi smo to preselili, ajte, da kažem ovako, da je bilo pitanje zašto svetsko prvenstvo. Pa po Bogu, i fudbal se igrao samo u Engleskoj, a posle toga se počelo da održava svetsko prvenstvo u fudbalu. Prema tome, jeste da se ova kobasica spravlja samo u Pirotu, ali mi smo tako, zapravo, tim nazivom zaintrigirali ljude, na ovaj način mogli da branimo taj stav zašto svetsko prvenstvo, a onda smo ga stvarno preselili u jednu halu dostojnu svetskog prvenstva, to je prvo bila Dijana, i to je vredno reći, da je prvo svetsko prvenstvo održano u vili Dijana. Zatim, pozvali smo džez muziku, jer smo smatrali da takav jedan plemenit proizvod zahteva
da ga prati džez muzika, a da ne bude spušten baš na neki prizemni estradni nivo, pozvali vrlo ugledne goste i već prvo svetsko prvenstvo, moram da priznam da je u celoj toj priči učestvovao i moj dragi prijatelj Marijan Savić, koji je svojim stručnim pristupom već odmah na početku glasanju i izboru za Kobasicu dao jednu specifičnu težinu i ozbiljnost koju sada prati, i moja supruga koja nam je puno pomogla oko medija. Znači, zahvaljujući njenim ličnim poznanstvima, mi smo pozvali sve dopisnike nacionalnih televizija, radija, frekvencija, elektronskih medija i našli se u udarnom terminu. Ali smo imali samo jednu molbu prema njima, da u svojim izveštajima izbjegnu ono pežorativno Piroćancu. Ako se sećate, mi smo stvarno bili udarna vest prve pa i druge godine na svim televizijama, i pošto je to tako ozbiljno počelo, onda je bilo jasno da će to biti u budućnosti. Ako kažemo da Pirotski vašar okuplja Piroćance koji su u brojnim gradovima naše republike, sada zaista mogu da tvrdim, eto, pouzdano znam da dolaze ljudi, pa čak i recimo poslovni ljudi sastanke ugovaraju da se nekako namesti da tog dana bude kada je sajam Peglane Kobasice. Jeste. Bilo je pravo zadovoljstvo, to je prevazišlo sva naša očekivanja, kada smo videli automobile od hladnjače tamo od Vile Dijane, pa malte ne sve do Galije, odnosno do ovog puta prema bolnici, i mislim da su neki pedantni hroničani zabeležili da smo već te prve godine imali u stvari 3000 ljudi, znači prevazišli. Sledeće svetsko prvenstvo je bilo u Gazeli, tamo je bilo 5000 ljudi i dalje je cifra rasla. Praktično je dobra priča sada samu sebe reklamirala i meni je drago da je ona jednostavno zaživela. To sada je već tradicija duga 7-8 godina i nadam se da će se nastaviti dalje. Da li ovo može biti primer da se neke druge vrednosti u bilo kojoj oblasti na takav način promovišu? Eto, ako sebi mogu da dam slobodu da kažem da je kao i šale sve ovo počelo, a zapravo prerastao jednu veoma, veoma ozbiljnu manifestaciju širokih razmera. Tako je. Šta je važno? Da priča ima ozbiljnu komponentu. Ovi lingvisti bi rekli da rečenica ima glagol. Ako nemate glagola, nema ni rečenice. Znači, mi smo odabrali Peglanu Kobasicu na koju niko nije obraćao pažnju. Ona je 100 godina, tako je, 100 godina bila neverovatan proizvod. Mi smo uživali lokalno u njoj, sami sebi to prodavali, da bi mi eventualno nosili na poklon nekom rođaku u Beogradu, u Nišu, čak u inostranstvu, ali sami sebi to prodavali, i tako 100 godina. Pored promocije Pirota, mi smo imali tada, jedan od ciljeva nam je bio, ako bismo uspeli da možda 30-ak gazdinstava, porodica, živi od toga, to bi bila fenomenalna stvar. I danas zaista mogu da kažem da je zahvaljujući toj manifestaciji i više od 30 ljudi, 30 porodica koje ja lično poznajem, razvijalo takav posao da vrlo pristojno zarađuju, vrlo, vrlo, vrlo pristojno zarađuju. Oni me podsećaju otprilike kao da rade u turizmu u Grčkoj ili na Jadranskom moru. Dakle, opterete se novembar, decembar, januar, kad je sezona, tu imaju puno posla, jer Peglana Kobasica je veoma zahtevna i traži veliku posvećenost, ali zarada od toga im narednih 9-10 meseci omogućava veoma pristojan život u ovom gradu. I zato mislim da ima još stvari i još manifestacije, još mogućnosti koje mogu ovom gradu da dovedu turiste. Prvenstveno je na ljudima iz turističke organizacije da osmisle, jer nema turizma ako nema tog glagola koji će dovesti ljude i zainteresovati ih da dođu na nešto, ali isto tako i pojedinaca. Recimo, jedan od najsvetlijih primjera je svakako naš proslavljeni režiser Emir Kusturica, koji je od jedne ledine
na Mećavniku gore napravio grad, napravio drven grad i od jednog filmskog festivala koji se održavao sredinom januara svake godine, to proširio sada na razne manifestacije koje traju za različite ciljne grupe. Tako da mislim da mi smo srećni ovde podno Stare planine kao deca ovih gorštaka koji su sa nje sišli, zato što su nam u amanet ostavili i pirotsko jagnje, i pirotski krčkavalj sir, i čilim, i peglanu kobasicu, i tako dalje, i tako dalje. I s obzirom da sam zbog brojnih obaveza posle trećeg svetskog prvenstva morao da izađem iz te čitave priče, opština je posle toga na svoj način to osmislila kao sajam i to sada živi. Malo sam se odmorio od cele priče, pa mi recimo pada na pamet jedna priča o sedam veličanstvenih i to bi mogla da bude stvarno nova, odlična priča, ali smatram da ima drugih kvalitetnih, stručnih ljudi iz te oblasti, pre svega turizmologije, koji će morati u budućnosti ne samo da prodaju Piroćancima Grčku i Jadransko more i druge gradove u svetu, nego prevashodno da ovaj grad prodaju drugim ljudima. U turističkom smislu, naravno.